Konzervatori Narodnog muzeja Srbije ponovo su u Pirotu i sa mnogo entuzijazma nastavljaju posao na vraćanju obnovljenih delova ikonostasa u crkvi rođenja Hristovog. Urađeno je južno krilo, centralni deo, a u trećoj fazi postavljaju se najviši delovi ikonostasa. Postavljen je i krst, što je bio poseban izazov. Radi se o tome da je ikonostas, što se tiče drvene strukture, jako devastiran. Prosto, znači, imamo insekte koji su delovali, da, fizički, hemijska svojstva tokom vremena su se izmenila, daske su se iskrivile. Tako drvo je prosto živo i ono stalno radi. Tako da smo prosto imali jako komplikovane intervencije, ali evo, uspevamo i prosto evo, vrlo smo zadovoljni kako to za sada izgleda i kako napreduje. Ovakvi projekti su retki, rade se uz mnogo preciznosti i detaljno istraživanje, kaže Aleksandar Cvjetinović, konzervator za slikarstvo. Mi smo radili čak fizičko-hemijske analize tih nekih bojenih slojeva i verovali li ne, ima skoro jedno 9, 10, 11 premaza samo koje kakvih farbi, bronzi koji su se nalazili i na zlatu, a kako da kažem, na bojenim slojima su bili ti oksidirani lakovi, atmosferski talozi koji su bili izuzetno, kako da kažem, onako debeli. Tako da je bilo pravo zadovoljstvo videti taj originalni bojeni sloj, videti to slikarstvo, pogotovo u gornjim zonama. Gornje zone su božanstvene, mislim, po pitanju slikanja to je fantastično. Carske dveri se već rade, one su, to je jedan izuzetan duborez, to ja kao duborezac i vajer moram da kažem, da je to, ne, to je fantastično, to je stvarno izuzetno delo, vrlo vredno i radi se duborez upravo sad, a poslije će se raditi i pozlata i slikarstvo i tako dalje. Tako da očekujemo te dveri relativno uskoro da završim. Grad Pirot je ove godine za restauraciju ikonostasa izdvojio 6,9 miliona dinara i finansiraće ovaj značajan posao u svim fazama. Kontinuirano se prikupljaju i sredstva iz priloga građana. Tako da bih iskoristio i priliku da pozovem građane da svojim prilozima ostave trag svoj u vremenu koje stoji ispred nas. Ja se nadam da ova rekonstrukcija i konzervacija će generalno za sledećih 300 godina sigurno neće to raditi, tako da ako želite, dobrodošli ste da nam pomognete, da jednostavno generacije za vas pamte da ste vi nešto uradili za sebe i za svoje pokolenje i za naš grad. Prema rečima stručnjaka Narodnog muzeja, kompletan posao mogao bi da bude završen za 2 godine.